5, 9. Dobro. Ajde, Ivana. Mene baš briga, zato što ja imam kartu do Prištine. Hvala, Milice. Ja imam mašnicu. Ja ću ovdje dobijem posle, super ste bili, dobra ideja. Lep styling, odlično. Hvala. Stvarno imale ste onako neku lepu energiju i lepo ste igrale. Tako da, ja ne znam, Ivana, šta ti misliš? Hoće biti u samom vrhu? 100%. Da. Sjajni ste, svaka čast. Hvala vam puno. Jao, toliki trud, toliki napor iz nedelje u nedelju, da ne kažem i subotu u subotu. Baš ste se naradile, jel da? Ko mi je pomogao? Pomogao nam je Toma. Toma! Instruktor ples. Čekaj, svaki put Toma bio pomoćnik? Pa nije svaki put, mislim, mi smo sklapali korake, on nas je savjetao i ovom priliku ga pozivamo da dođe ovdje. Tomo, dođi kod nas. Dođi kod nas, Tomo. I sve plesače pozivam. Svi plesači, ajmo. Ajmo, plesači, dođite vamo. Veliki aplauz za Tomu. Evo, daj Tomi mikrofon, samo molim te. Ali trebam da pričam. Hoćeš? Ajde, pričaj. Ovako, sve prvo ti kažem. Ja ću ima svih plesača da ti se zahvalim na uloženom trudu koji si nam pomogao i što smo se divno družili ovih mjesec dana, koliko mi deluje, možda i više. I želimo da ti se zahvalimo i da ti kažemo da nas nikad, ali nikad ne zaboraviš. Odmah. Tomo, mi te volimo! Tomo, mi te volimo! Znači, ovdje ima koreografija koliko... Dobro, zahvaljujem. Maestro, viš kako se isplati kad si dobar savjetnik i tako. Što si ti rasplakala, pa ne ide Tomo u vojsku, bre, šta? Tomo ostaje, bre, ovdje, šta? Dobro, važi. Dajte još jedan veliki aplauz. Naravno i za Tomu, i za naše plesače. A mi odosmo dalje. Opa, Stefane, nemoj te Jacksonovske fore iza mojih leđa. Naša sljedeća takmičarka poručuje da će nas uvek